Ćao Filipe, evo nas na snimanju spota tvoje devojke, odnosno Verenice. Kako ti se čini ceo ovaj spot i snimanje pesma, njena karijera? Frizura mi je odvratna, to sam te odmah ti kažem. Šalim se, što tiče spota, pa evo, videla si sama, počinje polako zagrevanje. Najbitnije zagrevanje, da procirkuliše krv od tabana do mozga, razumeš? I onda će sve ići kako treba. Što se tiče Paole, pretalentovane, ja iskreno, dok sam gledao Zadrugu 4, nisam ni znao da ona prvo zna da peva, drugo da može napiše pesmu za 15-20 minuta, tako da sve u svemu treba iskoristiti taj talent, ali na malo drugačiji način. Da li bi možda ti volio da ju se pridružiš u karijeri, ti si onako svestran, da li možda možeš da vidiš sebe negde, da snimite zajedno pesmu, spot možda? To bi možda bilo antireklama, jer ja ne znam da pevam, ona zna da peva. Ja i kad bi snimao neku pesmu, kad bi počeo se bavim muzikom, naravno iz prdnje, nemoj to odmah shvatiti, evo ga, ovaj će bude, neću budem pevač. Znači, i da krenem da snimam, ja bi snimao nešto kao što je instruktor Blaža, inspektor Blaža. Ja bi u tom fazonu nešto snimao, jer ja slušam malo neku stariju muziku, tako da bi se ja opredelio. I ovako mi je počeo spot. Ovako mi je počeo spot. Poštovani pratioci, slušaoci, ja ne znam da pevam, ja nisam muzičar, ovo je sprdnja, uživajte. Evo, imamo već prvi kadar. Znaš, ogradim se odmah, kažem, priznam i posle nema... Ko će ne gleda, ko neće. Posle, da, nema ono, kao vi govaj, kao će bude pevar. Neću. Trenutno si voditelj i tetoviraš. Da li planiraš da otvoriš svoj tatu studio? Pa planiram jednu mesaru, da, šalim se. Tatu studio, da, imam nešto u planu, neću još da pričam o čemu se radi. Tako da do nekih par meseci se nadam da će se to objasniti. Što se tiče voditeljstva, ako to može da se nazove voditeljstvo, onda jesam voditelj, učim, ali sam u svom fazonu. Ja nisam nešto, mislim, vidiš samo da nisam baš nešto preterano normalan, tako da sve što radim malo drugačije, ne namerno, nego jednostavno opali me taj neki adrenalin, pogotovo kad sam na ulici u interakciji s ljudima. I kad se upali kamera, vidimo. I kad se upali, pa vidjela si, normalan sa sve to, ali jednostavno to je tako. Nije sad, ja ne pokušam sad nešto najmori, izlazi to iz mene. Videli smo vašu zajedničku objavu, tvoju Paulinu, da ste se verili. Hoćeš da nam ispričaš malo sad iz tvojeg ugla kako je to izgledalo? Ja, to je bilo mnogo komplicirano. Svašta se tu izdešavalo, svaki je peripetije. Našao sam neku sliku na internetu, ja znam da ona voli zmije i da voli zelenu boju, to je smaragd. Pa sam tražio neki prsten koji bi bio sličan tome, našao sam neke dve zmije koje se spajaju u gori i drže taj neki smaragd. Pa sam onda kontaktirao na Zlataru, pa sam čekao taj prsten metar dana. Naravno, kad sam ga uzeo, nije bilo to. Onda sam se smorio, pa sam našao sledećeg Zlatara, pa sam njemu poslao, pa mi on uradio to u 3D kako bi to izgledalo, pa i mi se dogovorimo, sve super, to bude gotovo. Naravno, prošlo dva meseca, onda sam čekao priliku, imao sam neku ideju koja je onako malo nenormalna, sa organima reda sam nešto teo da organizujem, da, ali pošto je situacija takva kakva jeste, odustao sam od toga da ne bi bilo, znaš, sve i svašta, tako da, i kad smo išli na Tajland, ja zaboravim prsten. Sad sam htela da pitam da li je trebalo na Tajlandu da se deši, Filipe, majmune. Prsten bio problem. Da, zaboravim pre Tajlanda prsten, a pošto smo od mene kretali, nisam mogao da se vratim, ja čekaj da uzem prsten. Tako da... Šta si zaboravio? Da, kupio sam prsten, kupio sam pušku, jedno od ta dva bacit ću u reku. Zaboravim to, posle situacija je ova kakva jeste, tako da nisam mogao da organizujem to što sam teo. Mislim da bi to bilo udarski, kad sam ispričao šta sam hteo, ona se oduševila, ali na kraju sam, eto, na njen rođendan odlučio to da uradim. Neku večericu sam organizovao na vrhu solitera od mog prijatelja Dače Megdemesa, pozdrav za njega, tako da u centru Beograda, tako da, eto, onako, zalazak sunca. Organizovao sam da mi drugar donese to, ona zna ko je i čime je njega videla, verovatno je provalo o čemu se radi, ali šta se radi, tako je trebalo da bude i to je to. Znači, baš si to dugo i detaljno planirao, svaka čast. Kad tako detaljno planiraš samu veredbu, šta će biti za venčanje? Pa venčanje će sigurno biti drugačije, neće biti
u skladu s našom tradicijom, zato što, nemam pojma, meni su sve svadbe iste, uglavnom 90% su iste, ja ne volim da se uklapam u masu i ne volim da radim neke stvari po automatizmu, tako da sigurno će biti u nekom našem fazonu, da li će to biti na plaži, da li će biti ispod mosta, nemam pojma, ne znam. Nismo još pričali o tome, ali bit će sigurno drugačije. Dobro, ima vremena. Pitala sam i nju, moram i teba da pitam, hoćeš uzeti ti njene papire ili ono tvoje? Papire? Pa da li ćeš ti uzmeš hrvatske ili ćeš srpske? A, nemam pojma, neću. Nisi razmišljao o tome. Pa šta mi znači? Evropska unija. Kako je Evropska unija, bre, to makse, ali makse. Neka. Život zajednički, koliko vidimo u Beogradu? Pa za sad. Da, mada je... Imate neku drugu destinaciju. Kako je situacija? Pa, jedina zemlja gde bi živao da nije Srbija i Italija. Sad, koliko bi se mi tamo snašli, šta bi radili, poenta prvo da vidimo šta bi radili, da mogu ja odem kao Italiju, mozzarella, špageti, razumeš, tu ti kap, mora nešto se, ne može to kao, idemo u Italiju. Ali jedina zemlja gde bi živao da nije Srbija i Italija.